da vas pozdravim se planirarskog orijentiring sportskog kluba Jasenica i da se zahvalim što se okupili na otvaranju memorijala Nenad Radojković i izložbe za najlepšu planinarsku fotografiju. Naš član Nenad Radojković 2010. i 2011. organizovao je ovu izložbu za najlepšu planinarsku fotografiju koja je imala dosta učesnika i koja je bila prilično zapažena kako u zemlji, tako i od autora fotografije iz inostranstva. Mi ovim putem pokušavamo da ponovo oživimo ovu izložbu fotografije, da to bude sećanje na našeg preradno preminulog člana koji je mnogo energije uložio što u planinarstvo, tako i u samo ovu izložbu fotografije. Ja sticam okolnosti otvaram ovu izložbu. Izložbu je trebalo da otvori predsednik Planinarskog saveza Srbije, koji zbog kolapsa saobraćajnog kroz Beograd kasni, tako da će on čim stigne da vam se obrati, ali da ne bismo dalje čekali, pozivam Nenadovu majku, tetka Ljilju, da uruči prvu nagradu, a prva nagrada za fotografiju je dobitnik od roca Kristina iz Aranđelovca. Ako može da priđe da je uruči. Meni je drago što je započeta ponovo i što si ti dobila prvu nagradu. Meni je zadovoljstvo biti ovde i hvala vam što ste odabrali moju fotografiju. Zaista mi je čast što sam večeras ovde sa vama. Pre svega pristigla su dosta fotografija, od kojih je moja, kako žiri kaže, zasluženo prva nagrada. Zaista imalo prelepih fotografija. Čast mi je što sam večeras ovde sa vama. Šta možemo kažemo o tvojim fotografijama? Vidimo da su, reklo bi se, sve iznad oblaka. Fotografija je nastala posle dve godine onako iščekivanja da na nekoj planini uhvatim te oblake i onda zaista ovako neku fotografiju sa strpljenjem treba čekati. Priroda je... Lako napraviti ovako? Pa iskreno nije, jer treba imati strpljenje, jer priroda je neverovatna i kada nam ona dozvoli, uhvatit ćemo ovako savršenu fotografiju.